Rektoratu Univerziteta u Beogradu zadužbini kapetana Miše uručene su nagrade kapetan Miša Anastasijević za izuzetne rezultate u poslovanju i doprinos podizanju privrednog kapaciteta Beograda. Priznanje kapetan Miša Anastasijević dodeljuje se u okviru zajedničkog projekta Privredne komore Beograda i Medija Inventa uz podršku Fakulteta tehničkih nauka Univerziteta u Novom Sadu. Priznanja su dobile 24 organizacije i pojedinci, a među njima je i generalni direktor Orion Telekoma Slobodan Đinović, koji je ovo priznanje dobio za najbolji menadžment Beograda u 2011. godini. Moram da kažem da sam zaista prijatno iznenađen i ovo smatram jednom velikom nagradom, ne samo mojom, nego svim mojim kolegama i koleginicama. Moram da kažem da iza ovoga stoji njihov veliki rad i trud u ove prethodne tri, to je sada već 4 godine. Rekao bih da je ovo velika motivacija za u budući za neke velike uspehe. Mislim da je jako teško u Srbiji prepoznati dobar menadžment i prepoznati kvalitet istog, pošto to je u našem privatnom životu dosta velika novina, rekao bih. I što se nas tiče, to je bio jedan jako težak put u smislu učešća na tržištu, dolaska kao novog operatera, praktično učestvovanja u menjanju celog sistema, odnosno tržišta telekomunikacija i praktično izgradnji tržišta koje je dosta konkurentno i kompetitivno, na kome smo, eto, mi već pokazali neke rezultate, a koje verovatno bi bilo i dobro za neke druge potencijalne konkurente. U svakom slučaju, za nas su bile veoma naporne 4 godine, radili smo dosta, pokušavali smo da napravimo jednu modernu kompaniju, kompaniju u kojoj će komunikacija biti osnov svega, pokušavali smo da pronađemo simbiozu između svih onih kompanija i menadžmenta koje smo praktično spojili u jedan, sinhronizovali i eto da dođemo do nečega što se danas zove jednim jedinstvenim brendom, a to je Orion Telekom. Moram istaći da je meni posebno zadovoljstvo prisustva ovom skupu bilo zbog toga što sa ponosom nosim prezime dalekog mi pretka, velikog humaniste i donatora Srbiji Miše Anastasijevića.